Znate kako, u principu uvek imaš u glavi nešto što ideju i kako bi nastupio i sa kojim igračima i tako dalje. Ono što je meni bitno je da mi nemamo ono prvi, drugi tim tokom dana, nikad ne postoji, znači zato smo i napravili ovu selekciju igrača da ovaj, svi budu konkurentni i da se to ovaj ne vidi nijednog trenutka i da se ne osete kao da su zapostavljeni i u radu i onda neće da rade i razočaraju se. E sad normalno, svake karakteri su različiti, ali ja njima pričam od prvog dana, znači da ja stvarno nemam tu taj problem da stavim i mladog igrača i neko ko ima 40 godina ako treba, ako taj zaslužuje. Znači, oni znaju da je jedino merilo teren i da je jedino, znači, ono što prikažu. I da mogu počnu 11, ne mogu 22. Tako je, to je tako u tom trenutku, što ne znači sledeće nedelje neće biti 7 promjena možda. Znači, ja ne robujem uopšte niti imenima, niti nekim, kažem, kalkulacijama te vrste, znači, nego jedino ono što vidim u tom trenutku na terenu i što me možda pogrešim, hvala Bogu, konsultujem se sa stručnim štabom, svi što kažu, više očiju, više vidi, ali odluka je moja na kraju i kažem, mislim da igrači to shvataju i da je jako dobro što u ovom trenutku imamo dobru konkurenciju, što je na ranije nismo imali. Dobra kuća se pravi od dobrog materijala. Da li ste vi nabavili sve što je potrebno za subotu? Generalno gledajući. Pa znate kako, sad uvek možemo da kažemo fali nam ovo i fali nam ono, ne treba biti tu ovako. Ne, na skeneru ste ih imali sve. Gde je malo za ribalo? Jesu spremni za trčanje, za agresiju? Vi tražite pas igru, što izuzetno cenim. Je li imate odgovarajuće igrače za zadnju liniju, za sredinu? Pa znate kako, to je ono što smo pričali o selekciji igrača, znači mi smo doveli to što mislimo da je dobro i ja sam s tim zadovoljan. Neću da kažem da sam nezadovoljan, mislim to bi bilo jako ružno prema mojim igračima, tamo posle, znači uvijek može bolje, ali ono što je bitno da smo sklopili jedan onako dobar tim, kad kažem tim, mislim na tih 20 igrača, znači koji su u jednoj ravnopravnoj konkurenciji. Imali smo problema u radu što se tiče ovih posljednjih 7 do 10 dana vremena. Imamo sad nekih problema s povredama. Bulajić je dobio neki udarac koji je ispostavio se, hvala Bogu, da nije ništa strašno u ovoj utakmici. Pa on će biti spreman sigurno. Problem je Boža Mančić koji ima temperaturu, sad ova dva dana posljednja. Pored toga je isto izašao iz igre zbog povrede. On stalno muči zglob. Nije list u pitanju, ali kažem, nadam se da ima dovoljno vremena da se on oporavi, jer zaista je dobro radio, jako dobro radio na pripremama, što meni kažu i saradnici moji, da je su prve pripreme koje on prošao malo od početka do kraja. Konačno da je eksplodirao. Stalno je bio, da, i te bolestan, te ovo, te ono, a evo sad, kao za Baksuz, baš 3-4 dana pred početak, se razboleo, ali nadam se da će da se oporavi, da će da nam da se pridruži.